Možeš li ispričati anegdotu s Putinom? Aha, pa mogu, mada sam pričao svude, mogu. Mogu, ovaj, isto je Jasube i krivac za to, ovaj, pošto se borio na turniru, ovaj, 80, 70 ili 80 godina samba je bilo te godine i turnir je napravljen za to, borio se protiv nekog borca iz Rusije, ne mogu se setim imena, i da Putin je bio gost turnir. Ovaj, i naravno, pošto Jasube ima taj švajcarski mentalitet kao da nema razlike između njega i nikoga na svetu, kao zašto on ne bi mogao Putinu da priđe, on nokautira Rusa i preskoči preko ringa i ode kod njega da se slika. Nemoj me zajebavati. Bukvalno skoči na Putina. E sad, ja sam mislio, kao i svi što misle, zato me i pitaju, ja sam mislio da je to kad kreneš ka Putinu, iskače 200 ninja sa šurikenima i mačevima i ne možeš da priđeš. Prave štit od tela. Ali ni daleko od toga, skroz drugačije, to su izgleda baš ono profesionalci kao i mi što se tiče borenja, ovaj, to samo krene da se sužava prsten da ti ni ne vidiš. Ja sam baš obraćao pažnju šta se sa strane dešava sad, pošto sam me iznenadio da je skočio ka Putinu, preskočio ringa, Putin nije bio daleko, jer je to bilo na nekom splavu... Taj lud, jebote. Splav diskoteka. I ima taj čovjek što priča... Samo malo. O kojem Putinu mi pričamo? O predsjedniku Rusije, da. Brus, kako ovo priča, evo? Slušaj, pa imaš sliku, ljudi misle da je moja slika sa voštanom figurom, a to je slika sa Putinom. Na Instagramu imam sliku s Putinom. I to ne sliku, selfie. Ja garantujem da ni jedan vladar nema ovaj selfie sa Putinom. I ovaj... I kada je preskočio, ja sam baš gledao, sad sam očekivao, skaču na njega, sad će da ga ono obrnu na glavačke, znaš. Nije, ima taj jedan čovjek stvarno koji je sa aktašnom, crnom aktašnom, što pričaju da ima dugme za lansiranje bojevi glava, neke glupe priče, ja mislim da je to ono kao neko pancir, neka zavesa pancirna, pretpostavljam, u aktovci. Ovaj, on ga je uvatio za rame i Putin ga je samo tapnuo kao u redu je i taj se odalio. Gdje to bilo još jednom? U Sočiju. A u Sočiju? E, znaš onaj turnir, ti znaš S70 se zove ili tako nešto, lig. S70 lig se zove ili tako nešto. Ruski stari turnir, kad bi video logo znao bi, sigurno. I ništa, ovaj, on preskoči, ja priđem s kamerom i uslikam ih. On me pozove, dođi i ja ih slikam. Ovaj, i pomislim, onu, ja nikad nisam prilazio tim poznatim borcima, nekome je bilo sramota. Ono, verujem da ih svi smaraju za slike, ja nikad nisam teo, a imao sam šanse. Jedino sam u Zagrebu do Santosa sam voleo, baš do Santosu sam prišao na merenju kada je bilo, pošto se Veli borio, stojao sa Stakom. A je jebote. I da, i, pa vidiš, jel vidiš gore ono svetlo, svetlo da je diskoteka? Puras, ovo je fotka dana, evo odmah lajk. E, i slušaj, ovaj, i ja kako sam ga slikao, ja razmišljam kao, ma boli me uvo za Putina, šta sad? I prođe mi kroz glavu ono kao, e pička ti materina, ceo život se praviš pametan, jebote, budi jednom čečen u životu, ono, odvratan, prljavi, priđi čoveku, znaš, i ja priđe, ja kažem ono kao ja Serb, na srpskom mu kažem, na ruskom mu kažem, pošto sam učio nešto malo ruski, nešto. I pričaš i on, ruski? Da, učio sam ruski 5 godina u školi, ono je komunističko vreme, pa se učio još ruski. Ne znam da li se još uči u srpskim školama ruski. I ovaj, i ništa, ovaj, ja ga pitam, možeš jedna slika, on kaže može, i ja ga zagrlim ono koljakse ga ovako zagrlim, i opalim selfie onako, i ima taj selfie na Instagramu, stoji dalje. I posle su nam prišli i rekli su i meni i njemu da, ovaj, da, ne, da nismo trebali, jer valjda kada su ti zvaničnici, kad ne smeš da se nasloniš na njega, jer onda kao valjda ispada da je on niži od tebe, da je kao, ne znam, to ima neka procedura kako se ponašaš sa tim vrhovnim vladarima ili kako već. Brutalna priča, Burazman.